Nataša Vukajlović. Mogu da verujem više nikome na reč. Ljubav kad prestane. Jer lagaće me, ubiće me ako nisu već. Indira Radić u pitanju. I ljudi zovu, ne čuje mi, ustane me, ne čuju me. A tišina strašno plaši me. Ja sam sam, nema pratnje. Jer ne mogu da verujem da si nekad bio tu. A ne mogu da zamislim drugog ni u snu. Jer bio si mi sve moje najbolje i moje najgore. Jer bio si mi sve zašto živi se, a sad umire. Ljubav kao žeć, ljubav kao glad, ljubav dok se živi, ljubav i što sad, ljubav kad prestane. Ljubav kao žeć, ljubav kao glad, ljubav i što tad, ljubav kad prestane. Završila se prva pesma, idemo na poziciju broj 2, Teodora Mijušković iz Nove Varoši i ona ima 26 godina. Ovde je dečko, tetke i prijatelji koji navijaju za Teodoru, Selfie, Milica Pavlović, prva pesma. Da vidimo kako je to Teodora pripremila. Svoju šansu traži u ovoj baražnoj emisiji. No samo i ne vredi. Crveni karton sledi, ne zovi, ne moli, nije sve okej. Okay. Jer kada bol me strefi, naš zajednički selfi, na keca, brišem za tren. Na polju doba je glubo, odvikavaj se na zubo, jer opet imaćeš me nikada. Ne, ja ne idem na dno, čak i kada ovo srce strada. Ja ću si me stvorio, bravo care, svi naš kraj nek slave. Ne, ja ne idem na dno, hajde shvati, nisi mi na mati. Kada s drugim vidiš me, treba će ti EKG, sada muški pati. Da, ona je prošli put kad si ti prošla u prvom krugu plakala zbog tebe. Onda nije plakala kad si ispala. A ti si sada veselije nego na sceni. Na polju doba je glugo, odvikavaj se na zubo, jer opet imaćeš me nikada. Ne, ja ne idem na dno, čak i kada ovo srce strada. Ja ću si me stvorio, bravo zare, svi naš kraj nek slave. Ne, ja ne idem na dno, hajde shvati, nisi mi na mati. Kada s drugim vidiš me, treba će ti EKG, sada muški pati. Hvala. Bravo. Idemo dalje, ponovo Nataša Vukajlović iz Gradiške. Imaš mene, nisi sam. Druga pesma. Nataša iz Gradiške. Pitanje je Nataša Stajić. A Nataša Vukajlović peva. A Nataša je Stajićeva pesma. Malo je promenila sama radosno. Kad ti tuga navrati, kada počneš padati, nemoj mi se predati. Kad od tebe odu svi, možda ću ti trebati.
nemoj mi se predati, kad od tebe odu svi, možda ću ti trebati. Idemo dalje ponovo do Nove Varoši. Teodora Mijušković, Ana Nikolić, Romale, Romali. Druga pesma Veseljica. Da se malo džuska. Vatreni znak na nebu jak, i noćni vecer ludi breo. Prevari me, uspavaj me, dobro si počeo. Romale, Romali, san motore si mi, Romale, Romali, i ja skidam kajš na sandali. Romale, Romali, moja sahaljini na te reći žarobne. Romali, Romale, Romali, svaku tačku na telu mi neće sumi gej. Romali, Romale, Romali, u ovu mačku sedi što pre. Motore si mi, Romale, Romali, i ja skidam kajš na sandali. Romale, Romali, moja sahaljini na te reći čarobne. Romali, Romale, Romali, svaku tačku na telu mi noće sumi gej. Romali, Romale, Romali, u ovu mačku se ti što pre zaljubi. Ovu mačku se ti što pre zaljubi. Ovu mačku se ti što pre zaljubi. Bravo! Hvala devojke, sad bilo je tu igranja, malo ste se i umorile, ali hajdemo redom. Nataša Vukajlović iz Gradiške, Bosna i Hercegovina je sa nama. Predstavila nam se prva u ovom duelu, dok je Teodora Mijušković iz Nove Varoši bila pod rednim brojem 2. Proveravamo za koji trenutak, koliko se ovo žiriju dopalo i koja se više dopala. Evo, mi samo smo da dobijemo očarani i znak za to. Jesmo. Još jednom ponavljamo da večeras imamo 12 devojaka i 12 muškaraca i od njih prolazi po osmoro. Po osmoro, da, kad su devojke u pitanju i kad su momci u pitanju. Prema tome, ja kažem uvek kad se neko možda, evo i sada, uključio, žiri glasa isključivo za jednog kandidata. 8-0-7-1-6-2-5-3 je pobeda, 4-4 je baraž za obe devojke. Da čujem i da vidim kako je žiri glasao. 3-4 sad! Glasao je da jedinica sa 5...
Dobro. Đelet. Da li se ovo uvažava? Pa moram. Mislim, šta Nataša Vukajlović ima prednost. 5-3 i ja moram da saopštim da Nataša Đelet, odlazi dalje. Da, nešto hvala su puno. Oni zbunjeni, pa su to malo ovde prebacili na nas. S obzirom da je ovo baražna emisija, njihove konsultacije su apsolutno dozvoljene, tako ne. Da... Ostaje mi da čestitam i da kažem Nataša da ćeš dobiti mentora, a da će Teodora sa tri glasa otići u Baraš. Hvala. Da, Đole, da te čujem, Đole. Đole, recite. Đole, da spremi vazelina. Đole je dobio i dobit će... Đole vole. E. Ja da sam mogao, ja ne bih glasao ni za jednog kandidata u ovom slučaju. Jao, a šta si sad radio? Da sam mogao. Pa mogao, pa dobro. Nisam mogao da ne glasam. Čekaj, jedno pitanje za tebe. Jel ti se ne dopada ni jedan kandidat? Nijedan. Pa što nisi dao dvojku i oba kandidata Zabaraš. Idu... Pa zato što... Obe kandidatkinje idu pa Baraš. Je... Zato što sam napravio grešku u koracima. Lopta je za Crvenu zvezdu. Ne znam šta bih rekao u ovoj situaciji. Obe ste bile vrlo, vrlo pakao za moj ukus. A što se tiče kandidatkinje broj 1, manji pakao ti je bila druga pesma u odnosu na prvu. Što se tiče kandidatkinje broj 2, Mara i ja smo zaključili da mi bolje igramo nego ti na stage, na primjer. Da bi to mnogo bolje odigrali. Nije valjalo jednostavno. Boske, šta kažeš ti? Ja bih rekao jednu stvar, da ja novu godinu sviram 31. u Montrealu i pomereno iz Toronta. Mislim da je to najbitnije u ovom. Naravno. Pozdrav svima. Pa to, Boske, vidi. Je realno. Novu godinu u Montrealu u Kanadi. Pa svaka ti čast. Bravo, Boske, ima da lete dolari na sve strane. Mislim da je ovo najbitnije i za kandidatkinje. Jeste, Boske, vidi, ja da sam na tom mestu. Što ne povedeš, gospođa Novku sa sobom? Majke mi, evo, ja, imam ja kući moju Novku, bravo, šta je tebi? Dobro, pa šta sam vidio, nije to... Naš. Pa vidio si Mariju. I lako se ljudi pitaju ko je ta Novka koju mi stalno spominjemo. Novku treba ubaciti kao glas naroda ovde. Dobro, Đorđe, sad pričam. Pogrešio si, nema veze. Ajde. Montreal, znači idemo svi u Montreal. Idemo na fudbalsku utakmicu. Onda je to dovoljno. Sanja, izvoli. Devojke, hvala. Za sada toliko. Jedno i čestitamo, drugo očekujemo u Baražu i uvodimo momke, a oni su Vladan Manić iz Pirota, dobro ga znate, momak koji ima 22 godine i Daniel Kležević iz Ljubljane, dolazi nam iz Slovenije, slični godina, on ima 23 i evo slušamo ih za koji trenutak.